Ja sam Nataša Kovačević, košarkašica. Ja pre svega potičem iz sportske porodice, tako da je sport onako bio uvek glavna tema u mojoj kući. Međutim, iako je majka bila bivša košarkašica, nekako su mene moji roditelji pokušavali da odvuku na odbojku. Međutim, te 2002. godine, kada je Jugoslavija osvojila zlato na svetskom prvenstvu u Indianapolisu, ja sam se onako potpuno zaljubila u košarku i te jeseni sam prvi put zakoračila na košarkaški parkit. Moment kada sam shvatila da je košarka sport za mene i kada sam onako čvrsto odlučila da se profesionalno bavim tim sportom je zapravo bio prvi poziv za reprezentaciju. On je došao kada sam imala nekih 14 godina i otišla sam na prvenstvo sa 2 godine starijim, sa U16. I to je bilo onako moje prvo veliko takmičenje i definitivno događaj koji ću zauvek pamtiti. Pa košarka je pre svega jedna vrsta vaspitanja i zato se i preporučuje mlađim osobama da počnu da treniraju ne samo košarku, već bilo koji drugi sport, jer jednostavno te neke stvari koje se nauče na košarkaškom terenu ostaju do kraja života. Naučite da budete istreni, da se nikada ne predajete, da bez obzira na rezultat na semaforu da se borite do kraja. I to su neke lekcije koje onako uvek mogu i u životu da se primene i zaista ostaju za ceo život. Pa definitivno da osobina koja me onako najviše opisuje je tvrdoglavost. Prosto kad nešto zacrtam, onda idem glavom kroz zid bez obzira šta to može da donese. Nekad je to dobro, nekad i nije tako dobro, ali eto, naučila sam sebe pa sam kroz život naučila i da kontrolišem tu svoju tvrdoglavost koja je neminovna. Porodica je bila ta koja je bila konstantno uz mene kada se dogodila saobraćajna nezgoda i jako sam srećna što imam toliko jaku porodicu i što smo onako svi zajedno timski uspeli da iznesemo sve nedaće koje su dogodile i ono najvažnije što smo uspeli da nastavimo dalje i da to sve prevaziđemo zajedno. Prosto kada vam se dogodi jedna takva saobraćajna nezgoda kako se meni dogodila, imate dva izbora. Jedan je da nastavite dalje sa svojim životom, a drugi je da ceo svoj život nekako provedete razmišljajući šta bi bilo da se to nije dogodilo. Kada postavite stvari realno, shvatite da samo ova prva opcija ima nekakvog smisla, tako da sam se potrudila da motivaciju pronađem u porodici, u bliskim ljudima koji su bili tu konstantno uz mene i jednostavno da razumem da se neke stvari prosto dese, a da je na nama da skupimo hrabrost i da nastavimo dalje. Kada se saobraćajna nezgoda dogodila, ja jednostavno nisam ni prestala da treniram u tim trenucima i znam da to onako ljudima izgleda pomalo čudno, međutim čak i u bolnici moj trener je donosio tegove pa sam ja tu radila neke vežbe za ruke. Proces rehabilitacije posle takve povrede je prosto takav da vi nekako ponovo učite da hodate, ponovo učite te neke pokrete i svaki novi dan je bio neko novo malo čudo za mene i kada sam prošla ceo taj period rehabilitacije, počela sam da radim i jače treninge, počela sam da trčim, pa smo onda razmišljali, moj kondicioni trener i ja, ako već trčim bez lopte, zašto to ne bi pokušala i sa loptom. Tako sam počela da treniram sa Crvenom zvezdom i eto, odlučila sam se da se vratim na parket u dresu Crvene zvezde, da odigram tu svoju poslednju opuštenu sezonu i pre svega mi je sa ove tačke gledišta drago zbog toga jer sam nekako uspela i da ispitam svoje granice i da ih malo pomerim i eto, da dokažem da je snaga čoveka zapravo u glavi i da kad god nešto možete da osmislite u glavi, to možete i da ostvarite. Od samog momenta saobraćajne nesreće ja sam se trudila da razmišljam korak po korak. Nisam se puno opterećivala budućnošću i šta će da se dogodi. Nisam ni zamišljala da ću ikada ponovo zaigrati košarku. Jednostavno, ponovo sam učila da hodam od samog početka. To su neke faze koje moraju da se prođu i jeste svaka ta faza bila novi izazov za mene, ali opet na neki način i nova lekcija koja me naučila nešto novo. Ne, zaista ni u jednom momentu nisam nekako sumnjala u sebe, prosto čim sam odlučila da se vratim na parket, više tu nije bilo kakve priče, tu je
tu moja ta tvrdoglavost nekako dolazi do izražaja, ali napomenula bih da mi je u tim trenucima bila jako bitna podrška bliskih ljudi, da su mi oni bili na neki način i sigurna luka i davali su mi taj neophodan vetar u leđa i da nije bilo njih, ne bi bilo ni cijele te avanture povratka na parkit. Sada više nisam profesionalni sportista, ali ja sam zaposlena i radim posao koji je izuzetno dinamičan, prosto letim sede na drugu stranu i generalno sam hiperaktivna ličnost. Srećna sam što u sebi i dalje imam pravu podršku, a to su bivic, vitamini i minerali. Napokon sam uspela da onako uzmem zdravlje u svoje ruke i uz tu pravu podršku prosto svakog dana dajem svoj maksimum i dajem najbolje od sebe u svakom momentu. Životne situacije su me naučile da moram da uzmem zdravlje u svoje ruke. Zato ja danas koristim bivic, vitamine i minerale, koji su pre svega kvalitetni, bezbedni i pouzdani. Svaki moj dan počinje i završava se sa bivic, vitaminima i mineralima. Da, imam svoj životni moto. Citat glasi: što te ne ubije, to te ojača. Toj male Nataši bi nekako poručila da se ne obazira na nepravde koje su sastavni deo sporta kao i života, da uživa maksimalno u svom vremenu provedenom na košarkaškom parketu i da zna da sve što se u životu dešava, da se dešava sa razlogom. Pa poručila bih im da nikako ne odustaju od svojih ciljeva, da jednostavno imaju dovoljno hrabrosti da nešto osmisle u svojoj glavi i da onako sigurnim korakom koračaju ka tom svom cilju bez obzira na tuđa mišljenja, na reakcije drugih ljudi. Mislim da se najbolje eto iz neke moje životne priče vidi da snaga uma ne poznaje granice i da prosto treba samo sigurno koračati napred. Uzmi zdravlje u svoje ruke. Uzmi bivic aktiva, vitamine i minerale.